Bože, štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Od puta igramo Brawl Stars, tako da brzo izgrmite sa lajkom, zašnitajte subscribe, jer u ovom izazovu imate 3 sekunde, tako da idemo brzo sa izazovom. 3, 2, 1, 0. Ko je uspješni tri moji, nek da piše dolje u komentaru hashtag jesam i nekom od vas će Jakovo ostaviti srce na komentaru. Plan štitri moji, nećemo puno dulji, zapratite Jakova na Instagramu i zapratite naravno mene, imate dolje u opisu samog videa linkove. A sad štitri moji, prije nek što krenemo u video da vam nešto kažem. Već vidite vjerovatno nešto novo vidite na meni, a to su naočale koje nisam koristio prije u videima. Nisam htio da se navikavate na novog mene, ali pošto su mi stvarno potrebne. I ovo su nove naočale u kojima nema refleksije i nećete vidjeti monitor ni ništa kao na starima. Jer nisam htio koristiti stare zato što se vidio monitor i niste mogli jednostavno vidjeti moje oči, tako da je to bilo ono bez veze ko da i nemam kameru. Ali uglavnom štitri moji, navikite se na novo kad se ja s naočalama, mi nećemo puno duljiti. Dolje u opisu samog videa mi napišite koji vam je bolji kad se s naočalama i bez naočala. A mi štitri moji, sad idemo u video. Štitri i moju samo Brawl Starsu, znači tu je Jakov. Pozdrav. Glavno štitri i moji, znači danas Jakov i ja ćemo napraviti zajedno neku novu mapu u Brawl Starsu. A vi u komentarima ju ocijenite od 1 do 10 koliko vam se sviđa, šta nedostaje i šta treba popraviti. Uglavnom, mi ćemo se paciti, znači Jakove, jel znaš ti radi taj map maker? Jesi ti ikad bio tu? Jesi radio ikad mapu u Brawl Starsu? Nisi? Dobro onda. Onda idemo, znači, sad će biti zanimljivo, klikni to, napravit ćemo create mapu. E sad, hoćeš da bude jam grab, hoćeš da bude solo showdown, hoćeš da bude bounty. Bounty je dobra mapa. Ja bounty najviše, toče nije bounty nego heist, obožavam. Kaj hoćeš, hoće Brawl Ball, to bounty. E, hoćeš da bude ovako ili da bude ovako? Ovako. Može? Znači, e sad, i koje ćemo ime staviti, daj mi reci. Koje bi mogli ime mape staviti, hajde, hajde, brzo neko ime. Hoj neko brzo ime! Ne znam. Pa kak ne znaš, to će jač... Evo, mapa se zove... KC... Čekaj. Ne. Ne, znaš kak ćemo ju nazvat? Nazvat ćemo ju... Nazvat ćemo ju dva brata. Two brothers. Znači na engleskom smo stavili kao dva brata šnitri i moji. Tomom Jakove. Ja znam kaj ćeš stavit. Kaj ćeš stavit, ajde da vidimo. E, viš. Stani da ti objasnim, čekaj, nemoj. Imaš tu vraćaš, razumiješ, tu vraćaš, ali čekaj, znači imaš ovako, možeš da ide ovako, razumiješ. E, da obriši to, andu, bravo. Evo sad, sve što radiš na ovoj strani će se prebaciti na drugu. Ajde sad, šta bi mogli napraviti ovdje, a? Kutije? Ali neće, moraš kutije malo bliže staviti, kutije moraš ovako staviti, razumiješ? Ovo ću staviti. Sad ćeš raditi tu. Hoćeš ti pomogne malo? Ne. Ma šta ne čeće, pa neš ti to toć do sutra grad. Dobro. Dobro. E, ovo mi se sviđaju buševi. Sviđa mi se kako bacaš buševe. Šta on radi, ljudi, imamo ni dobro, čeće, šta ovo za mapu, ko će ovo bože igrat? Dobro. Ma šta radiš? To je voda na mapi, gle. Znači, vidi, moraš vodu stavljati, čekaj. Sada ću ti objasniti, čekaj. Šta mi ne doradi, razumiješ? Ali čekaj, ali to, ali realno nije lijepo. Kako je? Pa nije uopće lijepo. E, imam ja ideju, mogu ja ti pomoć. Štitri moji, sad ću mu ja pomoć. Gledaj sad, znači gledaj. Znači ovo ćemo rimuvat, znači ovu vodu možemo rimuvat. I gledaj koja je moja ideja, gledaj sad ovo. Moja ideja je da ovdje napravimo vodu koja ide ovako i onda ide, moramo, dobro, ovo ćemo kasnije. Maknut, ovako, i ide ovako, znači tako, i stane, čekaj, ne, trebamo rimuvat ovo, znači ovo maknemo isto, jesmo dobro, nismo, čekaj, ovak ćemo, znači ovo ćemo jako, kaj misliš, bi bilo dobro ovako, ne, ili da ovo maknemo, čekaj, ovo maknemo, dobro, i sad stavimo ovdje vodu, e pa mi smo fulali, čekaj šta radi, to, nije dobro. Ma nije se dobro neš napravio čovječe kad on drži iPad. Gle sad ovo. Znači gle. Jako je, sad ćemo mi unduat sve ovo. E, ovako ćemo. Može? Ne, može. Znači za početak ovako neka bude. E sad. Sad stavimo ovo. Da bi stavljao ogradu negdje. Ogradu stavljaš. Dobro. Znači to ti se prebacilo sad i dolje, vidiš. Ajde sad slaži, ajde da vidimo. Imamo tu sad svašta. Znači svašta imamo. To ćemo tu staviti.
Dobro. Ma šta to, to su portali, nemoj ti portalima. Nije šta ti portalima, to ne, ni dobro. E, kosti ćeš stavljati, a? Stavljat ćeš kosti po mapi. Ma što radiš čeće, šta s bačama? Znači, gle, ovo moraš s ogradom. Gle, sad ću ti pojasnit, vidiš. Ne kužiš ovo. Možeš ogradu slagat. Vidi. Okej, znaš sad. Vrati sad, obriši to. Još jednom, tak, to. Može. E, sad to spoji tu, vidiš gdje su ti kockice, dobro. Okej. Nije dobro, a? Tek da vidim. Aha, mora tak biti, dobro. Ali čekaj, ali onda mora nešto i... A ne, pa jako je ovo loše izgleda, čekaj. Clear, čekaj, ovo ćemo removat. Čekaj, a sad ću ja te pokazat. Ne, ja sam. Ajde, onda obriši to, ajde. Znači, to obriši, to. Ma šta radiš, čovječ? Ovo je L. Ma nemoj pisat ništa, čovječe. Šta bi pisao, jako je? Čekaj. Ja bolje da preuzmem gradnju šnitri moj, jer ovo neće baš izgledat na dobro. Stavi se buš ovdje. Još će ovdje sve buševe. Dobro, čekaj ovako, misliš, šta ga stavljam? Dobro. A čekaj, ne, zapravo ovdje ne, nego ovdje ćemo, ne. Daš mi se tu stavi, tako, to, tu. Dobro. Aha, znači ti bi da tu buševe imamo. Dobro, čekaj, okej, dobro. Ovo će se, gle, neće. Ma gle, neće. Čekaj da, pa stavit ćemo jump padove. Ili da ih ostavim. Sakrim ih ovako. Pa ne možeš blizu. Znači moraš... Čekaj, ovako ćemo, tako. Jel vidiš? Jel dobro sad to izgleda? Pa ja ti kažem, pa ja sam ti profesionalac u ovome. Granji, znači ja ti radim najjače mape. Evo ga, jako je, kaj kažeš sad? Dobro je. Sad je dobro, ali čekaj, moramo vratiti ovo tu. Da isto izgleda. Da isto izgleda jednako. E, tako, sad izgleda isto, jel vidiš? Da. Dobro, e sad, kaj si ja razmišljao? Ja sam se smislio... Kaj si se ti smislio, rec mi? Da staviš taktus ovdje. Taktus, može, taktus. E, čekaj. Tu da stavimo. I drugi tu. Isto, ne. Misliš tu ovak isto jednako da izgleda? Da. Može, dobro. Kaj imaš još ideju? Gle, ja bih stavio, iskreno da mene pitaš, ne znam da li smije to tu bit. Ne može. Joj, a dobro. Samo jedan. Gle, znaš šta ćemo napraviti onda jako? Gle, ovdje. Gle, kaj veliš na ovo? E, tu. O? Gle. Gle, dobro izgleda. A? Mogu ti nešto pokazati? Aj, pokaž mi. To. Ne, cijelu bože, ne. Pa ovak ljepše, ali ne ovak ljepše izgleda. Da, ne može niko i doći kod nas. Pa ne možemo to raditi, čovječe. Čekaj. Aj ovako. Da oni ne mogu doći do nas. Šta bi smo mogli napraviti, gledaj sad ovo, onda ćemo ovako, ako hoćeš već tako, preblizu, da, preblizu, pa opet je preblizu, preblizu, čekaj, šta bi smo još mogli dodati, e, pa daj malo kosti da dodamo, da se, znači, da se vidi, da se ima, i znam kaj još, evo, čekaj da vratim, čekaj, dobro, šta ćemo sad, stavit ćemo ovdje ovo, a, te kosti, može, može, njih pobacamo ovako, nećemo puno, jer ne bi bilo da ne bude ružno sad ovako. Mislim, bilo bi previše, ali tako, realno? Da. I još ne mogu... Gle sad kak izgleda gore, kak dobro to izgleda čovječe. E, a hoćemo možda još koji kaktus ubaciti, a? Još neki kaktus, a? Jel može? Gdje ćemo sad, ne znam, da tu? Ne. Mislim da bi tu trebalo biti ovako, ide. E, on je pas! Aj, ovo... I ovo ćemo removat. E, da, da paše. E, tak paše, a? I čekaj, ali nije to, razumiješ, nije to. Ako mi ne stavimo kaktus još jedan ovdje, razumiješ, mi ovo tu uništimo i uzmemo kaktus i stavimo ga ovdje. Gledajte kako to izgleda. Kako to, zapravo mapa dobro izgleda, šnitri moj. Znači ovo ne izgleda loš, ali jako je, šta bi još mogli? Možda bi još mogli nešto bacna. Kaj ima tu još? Tu ima, ovo su sponovi. Dobro. Šta bi stavio to? A kaj je ovo? Ma to je takva mapa napravljena, ne to dirat. Znači čekaj, imamo ove teleporteve, to ja niš ne kužim. E, to je to, jako je, to je to. Znači sad šnitri i boj, gledajte kako izgleda zapravo naša mapa. Čekaj, ovo ćemo sejvat, odmah da se sejva, da ne bi bilo nešto. Znači, kako smo ja i Jakov to zamislili? Jakov je ubacio, točno je, šta se ja zamislio, šta je on zamislio, a ja sam to realizirao sa njime. Uglavnom, gledajte sad ovo. Znači, imamo jump padove gdje možete preskočiti ove zidove, ili jednostavno možete ih zaobići.
Imamo ovu vodu gdje ne možete doći lagano do prve zvijezdice i ne možete lagano imati lid na sredini, tako da ono, brutalno izgleda. A tu ne može proć, ali kad idu tu... Da, onda mogu, tu. onda mogu proć, to je jako, pa da, to je baš smo dobro napravili ali mapu. Ali mislim da kad drugi likovi dođu ovdje, onda su uspili da žemo ovu. Pa da, ima logike. A ja sam brži. Pa ti si brži, dobro, ajde, dobro, slušaj. A kad unisim cijelu mapu... Onda možeš hodat gdje hoćeš. Ali uglavnom što ni trebaš, šta smo još napravili, stavili smo ove kaktuse kako biste se mogli branit od samog protivnika, eto da imate neku obranu. Znači ako želite da igram 1-1 s Jakovom na ovoj mapi, pišite dolje u komentaru i lajkajte ovaj video jer ako budemo 10.000 lajkova, snimit ćemo epizodu 1-1 protiv Jakova na našoj, točnije na mapi koju je on napravio sa mnom. Two Brothers se zove mapa, da vidimo zapravo kako izgleda, čekaj, ovak ćemo, idemo friendly game i stavljamo to i gdje je Two Brothers. Gledajte sad šnitri moji kako brutalno, kako zapravo ovo brutalno izgleda mapa, kako ti se sviđa mapa? Dobro. Ovo si ti gradio sa mnom, daj pet. Dobra je mapa, jako je brutalna i jako mi se sviđa, pišite dolje u komentaru da li se vama sviđa mapa šnitri moji, pišite dolje u komentaru da li želite vidjeti 1-1 s Jakom, hoćeš 1-1 Jakove na ovoj mapi? Pa da te pobjedim, da. Može, a? Da te pobjedim. O, neće, ja ću tebe pobjeti, kluti, ja ću tebe. Uglavnom ste i tri moji, lajkajte video, mi se vidimo u sljedećem, a do tada znate i sami, veliki, veliki... Pozdrav!